Ja sam se baš onako sekirao za tebe. E, izvini, šef moj dobio srčani udar. Ubre. Mnogo se zapetlja u firmi, ali da te ne gnjavim sad oko toga. Nemoj isto. Nego ako si mi doneo mobilan, daj mi ga. A kako da ne, mobilni, izvoli, tu je. Znaš, ja sam bez mobilan ko bez glavu. A ti, Stojkoviću, novac si doneo. Čas, samo da ga proverim. Izvite, koliko su sati? Hvala. Radi. Gospodine Stajkoviću i Stojkovca, da li ste primili poruku? Kakvu poruku? Da izripite iz kafanu. Dobro bre, gazdo majko, da li se ja i ti možemo jedan put da razjasnimo kao ljudi? Izvini, Gabriloviću. Tihomir Stojković je gazdo. U kafanu odraso. To je očigledno. Ja sam još komalecko dete. U kafanu pisuvao domaći za školu, bre. Gospodine Stajković. Ja sam, gospodine gazdo, u kafanu igrao tablići, sklapao sam poslovi. Ja sam tu sazreo kompletno kao čovek i kao ličnost. I molim te, raspitaj se od Vanja do Pirot za tiku Špica. Da li ga je neki put ispudio iz kafanu? Gospodine Špic, upravo sam čuo da ste pripadnik Jet Set društva. E pa, za tebe sam, gazdo, kralj Farug. Mog te kupim komplet svoje ćume za kođulu. Ja ovde ne sedim od meraka, nego iz principijelnost. Ja sam rođen u inatu. Cenim principijelne ljude, gospodine Stajković. Da ti kažem samo još jedno. Na ovakav stav sam, malko bolje do duše, našao sebe ženu, bre, suprugu. Tu sam osnovao porodicu. I da vidim ja ko je taj koji će mene da me ispudi iz kafanu. Familija, samo familija. Čija familija? Vaša. Porodica koju ste zasnovali u kafani u Bircuzu upravo skapava na suncu u kolima sa prasetom. Koje? To su me zamolili da vam prenesem. Pa, hoćemo li, Stojkoviće? Koje? Novac, si mi doneo novac. A, pare su tu. A, hvala ti, Bože. Pa nemoj tako, Gavrilo. Stojković, što kaže, to je reknuto, tu nema. A, onda ću morati da častim. Ako, ako. To mora da se proslavi. Treba. Molim vas, gospođo, budite ljubazni. Dva viskija i dve kafe. Sa hledom. Da zalijemo, brate. Izvolite. Šta je ovo? Pa pare. Kakve pare? Pa, Gavrilo, što si mi dao za pauka. Pa nemoj bre, Stojković nikom ne je ostao dužan, to tamam posla. Dobro, reci ti i meni, Tihomire Stojkoviću. Zaboravi li ti ono što si obećao? Ne sam zaboravio bre. Gavrilov, ću svedočim. Ti samo mi kaži kakav iskaz hoćeš, da ga ja otuvim u glavu. Stojković, što obećava, to obećava. A bre, sestriću, smo se mi na Boga s kamenje bacali. Idemo ujče, evo. Ostavila si nas u kola, se poskapavamo ko pilići. Izvinjavajte, molim me. To je ujka moj, ujce Žitko iz Tajkovce. Gavrilović, idemo bre, gotovi smo, polako. E pa još nismo gotovi, gospodine Stojkoviću. U ovoj istoj kafani ti si meni obećao 20.000 maraka na zajam. Koliko bre? 20.000 maraka. Ure. Izvolite, viski. Kafe. Hvala lepo. Zahvaljujemo. Molim. Brate Gavrilo, rekao si, prijatelju, pobratime, pomozi ti meni sad, a ja ću tebi posle. Ma, Gavrilo, bre, odokle mene tolke pare? Ne znam odokle ti, ali vidim da ih imaš. Sad si nabacio marke Rolex, ukoliko me pogled odavde ne vara. Pa, izgubio sam star, pa sam kupio nov, Gavrilo. Od 5000 maraka, Stojkoviću. A i cigare si, vidim, pošao da pušiš luksuzne, kubanske. Cohiba Esplendido, 120 maraka komad. Koliko? 120 maraka, gospodine. Da. Ma ne znam, ostavi to ju! A malo pre reče da si pun kao faru. Ništa ne brini, brate Gavrilo. Reče, ni sam veli ne znam koliko para ima. Gavrilo, ti od kad si mi ovaj plac prodao? Pa nakači mi se bre, ko si mi ga džabe dao? Ne znam, Stojkoviću, ne znam, ali otkako sam ti prodao plac, tebe sve hoće, a meni sve ide na opačke, sve! Pa to je gre što mene hoće, bre! Ko da je nafta šiknula iz zemlje, bode. Priča bez veze, nema veze. Greh je, Stojkoviću, greh je da tolike pare ispućkaš u dim, a prijatelja koji ti je zadnje pare pozajmio, pustiš lepo niz vodu, možda i u zatvor čak. Gavrilo, bre, koje pričaš, bre, nafta u mokri lug? Vola moti, ujče, ej, u mokri lug, bre, ni kupus više ne nica kamoli nafta, pa... Pa i ne valja se, pravo da ti kažeš, te bi rekao.